Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Kraj građevinske sezone u Pirotu još uvek se ne nazire. Prethodnih dana prolazak vozilom kod Kalea nije bio moguć do 17 sati. Tražili smo zaobilazne pravce jer su nam mašine i gradovi presecali put. Još uvek se radi na rekonstrukciji ove saobraćajnice, izgradnji kružnog toka kojim će se rasteretiti odvijenje saobraćaja u ovom delu grada. Kada će oni biti završeni, šta se sve uređuje, grad i menja, čućete u Hronici. Saznaćete više i o predstojećim izborima za savete mesnih zajednica, ko može da se kandiduje, koje su novine. Govorimo i o organizaciji rada u preškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Gošća Hronike je direktorka ove ustanove, Olivera Vukovojac. To nije sve. Pregled vesti dana na početku. Gradi se novi kružni tok na Kaleu u sklopu rekonstrukcije saobraćajnice od semafora do gazele. Na jesenjem sajmu zapošljavanja ponuđeno više od 400 radnih mesta. U toku kandidovanje za izbore za savete mesnih zajednica. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Izgradnja kružnog toka kod Kalea jedan je od najznačajnijih i najzahtevnijih projekata, rekao je prilikom obilaska radova gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom. Rešava se i problem nedostatka parking mesta uređenjem još jednog parkinga kod Pirotske tvrđave, a paralelno s tim radi se i na rekonstrukciji ulice Vojvode Momčila. Kako je prilikom obilaska radova na Kaleu istakao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, izuzetno je zadovoljan tekućom građevinskom sezonom. Uz najznačajniji projekat koji se privodi kraju, otvoreno kupalište u naselju Senjak, pri kraju i uređenje parking prostora kod Kalea i u naselju 7. juli. Već je završen parking u ulici Branka Radičevića, radit će se i na poligonu. Postavljanje kružnog toka i uređenje ulice Vojvode Momčila jedan je od najznačajnijih i najzahtevnijih projekata. Ovo je jedno od većih gradilišta i zahtevnijih gradilišta, kao što vidite ovde se izvodi pod saobraćajem, dakle frekvencija je dosta velika i ovde su se ljudi uvijek pitali zašto ne uradimo kružni tok. Evo sada ga radimo, našli smo saobraćajno rešenje, bilo je dosta problematično da se uklopi kružni tok, a pored toga su se otvorili i drugi radovi, druga pitanja i kao što možete da vidite sada od semafora ulici Srpskih vladara sve do mosta Gazela se uređuju trotoari, zamenjene su vodovodi i priključne mreže za vodovod i uređuje se potpuno novi asfaltni sloj. Dakle, ovo je vrlo zahtevno gradilište, ali potrebno gradu, jedna od, čini mi se, stvari koje će se najviše vidjeti u ovom gradu. Na ulazu u grad, novi kružni tok, novi asfalt, nova vodovodna mreža, novi trotoari. Reč je o izuzetno vrednom projektu. Dinamika radova se poštuje. Posao je vredan negde blizu 50 miliona dinara. Radi se već mesec dana, svi zemljani radovi su završeni, dobar deo trotoara je završen, vodovodni priključci su završeni. Sada očekujemo da uskoro završe i posao oko zamene tla tamo gde je potrebno, oko kružnog toka i da krene asfaltiranje. Možda će po optimističkim nekim rokovima, ako vreme bude dobro i prognozama, već sledeće nedelje početi asfaltiranje i onda ćemo ovo gradilište završiti onako optimalno u roku i što se tiče vremena, gradnje i što se tiče samih vremenskih uslova. O tehničkim detaljima govorio je direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Ukupna dužina 700 metara, potez od semafora u ulici Srpskih vladara pa do gazele, uređenje trotoara i kolovoza u celosti. Što se tiče radova, kao što vidite, trotoari su već uglavnom u potpunosti završeni. Što se tiče kolovoza, prethodna asfaltna podloga je skinuta, urađen je ovaj grubi tampon. Pušten je saobraćaj od danas da se odvija, naravno u otežanim uslovima, ali se odvija na neki normalan način.
i ono što predstoji jeste podizanje šahti slivnika na projektovanu kotu, dorada ovog tampona i na kraju asfaltiranje. Radit će se dva sloja asfalta, ukupno debljine 11 cm. Ovih dana se radi na ugradnji i izgradnji kružnog toka. Juče su postavljeni ivičnici, danas ove kamene ploče, tako da kamene kocke, tako da za sada, kažem, svi radovi teku na zadovoljavajući način i očekujemo da tako budu završeni. Građevinarima na ruku idu i vremenske prilike, zato i Vasić i Svilarov očekuju da kompletan posao bude završen u narednih desetak dana. U sklopu širenja mreže elektrifikovanih pruga u Srbiji najpre se kreće sa modernizacijom pruge Niš-Dimitrovgrad, rekao je ministar saobraćaja Tomislav Momirović. Pirotske vesti prenose da će posao modernizacije ove železničke trase dužine 82 km realizovati bugarska firma Trace, koja predvodi konzorcijum tri firme. O železničkom transportu ministar Momirović razgovarao je sa resornom ministarkom Švajcarske Simonetom Saurogom. Nastavio je i razmatranje opcije nabavke hibridnih vozova iz Švajcarske koji imaju i elektro i baterije. Serijski pogon za deonice u Srbiji koje nisu elektrifikovane, navodi se na sajtu Ministarstva saobraćaja i infrastrukture. Izbori za nove članove Saveta mesnih zajednica u Pirotu bit će 6. novembra. Glasaće se u 65 mesnih zajednica na području grada. Prvi put ovi izbori realizuju se na neposredan način. Gradska izborna komisija usvojila je sve neophodne akte za realizovanje izbornih radnji. U toku je kandidovanje zainteresovanih građana za učešće na izborima za nove članove Saveta 65 mesnih zajednica na području Pirota. Izborne liste predaju se Gradskoj izbornoj komisiji. Svaki građanin koji ima prebivalište i mesto stanovanja na određenoj mesnoj zajednici, za tu mesnu zajednicu može da se kandiduje. Apelujem na sve građane da to požure, jer je rok, krajnji rok 22. ovog meseca do 24.00. sati da bi mogli da izvrše predaju izborne liste, pošto se glasanje vrši putem izbornih lista. Svaka lista može da ima onoliko članova koliko mesna zajednica može da ima članova, a članovi mesnih zajednica su određeni prema veličini mesne zajednice. U skladu sa time, saveti mesnih zajednica mogu imati najmanje 3, a najviše 7 članova. Do 100 birača biraju 3 člana Saveta mesne zajednice, od 101 do 1000 biraju 5 članova, od preko 1001 pa najviše biraju 7 članova Saveta mesnih zajednica. Već su određena biračka mesta u svakoj mesnoj zajednici po jedno, a do nedelje u ponoć rok imaju i odborničke grupe lokalnog parlamenta da predlože kandidate za biračke odbore. Ovo je prvi put da se članovi ovih mesnih organa uprave biraju neposredno. Što daje na značaju ovoj instituciji kao vid najosnovnije lokalne samouprave gde ljudi treba da izađu i da odluče o svom načinu života, da poboljšaju svoje uslove života, što im je i glavni cilj u mesnoj zajednici. Glasaće se 6. novembra od 7 do 20 sati. Po zatvaranju biračkih mesta, odbori imaju rok od 4 sata da dostave zapisnike sa rezultatima izbornoj komisiji, a Gradska izborna komisija utvrdit će rezultate po mesnim zajednicama u roku od 24 sata, navodi Milenković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu uhapsili su u zajedničkoj akciji sa niškom policijom 40-godišnjeg MM iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, navodi se u saopštenju Policijske uprave Pirot. Policija je u selu u okolini Bele Palanke pronašla oko 400 stabljika indijske konoplje, bruto težine oko 550 kg. Sumnja se da ih je zasadio i uzgajao MM, u čijim je stanu i drugim prostorijama nađeno 11 kesica sa ukupno 65 grama marihuane i još dva paketa sa 56 grama, kao i vagica za precizno merenje, piše u saopštenju policije. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Pirotu. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu organizovala je jesenji sajam zapošljavanja. Ovo je bila još jedna prilika za nezaposlene da stupe u neposredan kontakt sa poslodavci, da im se predstave, ali i da vide koje pozicije su trenutno u ponudi, šta poslodavci nude i koje su im mogućnosti. Sajmovi su dobra prilika da se u neposrednom kontaktu razmene informacije između poslodavaca i onih koji traže zaposlenje. Cilj je da što više nezaposlenih dođe do posla, opšti je zaključak jesenjeg sajma zapošljavanja u organizaciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Radila sam pa sam sad kao tehnološki višak izašla,
i sad tražim posao. Jel mislite da ima nade da se na ovakvim mestima pronađe zaposlenje? Mislim da ima. Pa znate kako, ja sam učestvovao do sad na 9 sajmova zapošljavanja, ovo mi je 10. Zadnji put sam imao sreće da nađem posao pre 3 godine na prolećnom sajmu zapošljavanja. Sada se nadam i na ovom da ću da imam sreću da nađem to što tražim. Na sajmu su učestvovala 44 poslodavca koji su zainteresovanima ponudili 420 radnih mesta različitih profila. Najveći broj slobodnih mesta ponudili su i najveći poslodavci sa teritorije Pirotskog okruga. Tigar Tires, Tigar AD, D Company, Emirolio, Lisce iz Babušnice, ali i Vojska Srbije, Dunav osiguranje i druge osiguravajuće kuće koje posluju na našoj teritoriji. Svakako je mnogo značajno i ono što je opšti trend jeste da kompanije, bez obzira koliko su velike, moraju da rade na nečemu što jeste employer branding, a to je status kao poslodavac. I to je nešto što je za nas izuzetno važno i na čemu gledamo da radimo ovde, da smo tu, da smo prisutni, da se ljudi nekako, da kažem, osjećaju da mogu uvek da priđu, da pitaju i to je nešto što stvarno nema cenu. D Company sada ima potrebu za mašinskim inženjerima i za CNC operaterima. Imate li neku konkretnu brojku koliko ljudi tražite? Dva mašinske inženjera i dva CNC operatera. Naravno, iako bude više prijava, razmotrit ćemo ih svakako. Na sajmu su učestvovali i volonteri Saveza volontera koji su bili na usluzi učesnicima, ali i predstavnici Job Info Centra. Po četvrti put Job Info Centar na sajmu zapošljavanja. Sa jedne strane da se ponudimo poslodavcima kao neko ko može da im pomogne, odnosno pruži podršku u pronalaženju kvalitetne i kompetentne radne snage, u organizaciji obuka na radnom mestu i eto da znaju da postoji neka organizacija koja može da im pruži podršku, dok sa druge strane da pomognemo mladima i svima onima koji su u potrazi za poslom, da naprave CV, motivacijono pismo, da pronađemo odgovarajućeg poslodavca, da uskladimo njihove potrebe sa potrebom tržišta rada. Prema rečima direktorke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu Suzane Đorđević, prijavljeni poslodavci su iskazali potrebu za radnom snagom, različitih zanimanja i stepena stručne spreme. Potreba je jako šarolika, tako da se traže radnici i bez kvalifikacija radi obavljanja nekih pomoćnih poslova, bilo u građevinarstvu ili pružanju komunalnih usluga. Zatim postoji potražnja za radnicima u oblasti administracije, ugostiteljstva, turizma, mašinskoj obradi metala, u gumarskoj industriji itd. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu kroz različite programe dobar je partner grada Pirota uz punu podršku načelstva okruga. Jedna od trenutnih aktivnosti gde je izdvojena značajna sredstva iz budžeta jeste obuka i polaganje za vozače kamiona, jer su oni deficitaran kadar, a imamo potražnju trenutno za njima. I ovo je dobra prilika da se ostvari kontakt sa poslodavcem, da se lica uposle, a nadam se da će biti zadovoljni sa uposlenjem i da će biti svi prijavljeni na obavezno socijalno i zdravstveno osiguranje, pa naši inspektori rada neće tom prilikom imati i problema kod kontrole. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu dva puta godišnje organizuje ovakav vid posredovanja između poslodavaca i nezaposlenih sa evidencije koji se pokazao efektnim jer daje rezultate. Posle prolećnog sajma posao je dobilo 260 ljudi, od tog broja 150 su žene. Tada je nezaposlenima ponuđeno 400 slobodnih radnih mesta. U narednim minutima o radu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Ana Filipović-Gogić razgovarala je ovog jutra sa Oliverom Vukovojac, direktorkom ove ustanove. Ono što je, da kažemo, novina od juče jeste da je gradska toplana počela sa toplim probama i ovog jutra su onako topli radijatori u stanovima i kućama i u onim institucijama i objektima koji koriste toplotnu energiju iz energane Senjak. Ovoj temi ovog prepodneva ali i ostalim aktuelnostima u predškolskoj ustanovi sa direktorkom ove obrazovne ustanove, Oliverom Vukovojac. Olivera, topli radijatori, mada ste, da kažemo, sve predškolske ustanove i uopšte obrazovni sistem je negdje imao tu, da kažemo, odrešene ruke koje je dala država i nadležna ministarstva, nije bilo dobro da ostavimo decu kada su hladni dani. Kakva je situacija sad i kako ste se grejali tokom ovih mesec i nekoliko dana? Pa kao što ste već rekli, znači od juče su krenule tople probe gradske toplane, tako da situacija se u tom smislu stabilizovala, ali ono što je najbitnije, mi smo imali te niske jutarnje temperature već krajem septembra i apsolutno od prvog dana, znači mi smo i naravno u dogovoru
sa lokalnom samoupravom. Imali smo tu podršku da odmah krenemo sa korišćenjem, znači, dodatnih grejnih tela, tako da od prvog dana smo koristili ta dodatna grejna tela, naročito za zagrevanje u jutarnjim časovima. Takođe smo napravili i malo drugačiju organizaciju, vetranje prostorija malo ranije, zatvaranje prozora malo ranije, zagrevanje prostorija da bi deca kada dođu te prostorije bile adekvatno zagrejane. Takođe, umeđu vremenu, kažem, koristili smo dakle dodatna grejna tela u svim onim vrtićima koji su priključeni na daljinsko grejanje, dok u vrtiću Crvenka, pa gde imamo sobstveno grejanje, znači koristili smo to grejanje u jutarnjim časovima, kao što roditelji to i znaju. Sada imali smo, dakle, s obzirom da imamo odličnu saradnju sa gradskom toplanom, oni uvek na vreme dođu, provere sve naše instalacije, tako da smo i od njih imali najavu da će krenuti tople probe. Evo, od juče su krenule, sada je situacija, dakle, povoljnija, naravno, zato što prostorije su tople. I ono što je interesantno, dodala bih da je kod nas došlo do povećanja broja dolazeće deci i na celodnevnom boravku, znači u svim oblicima rada, a i na celodnevnom boravku, što takođe svedoči o tome da nije bilo nekih problema vezano za ovu situaciju. Naravno, pred nama je neizvesna godina, to svi znamo, ali ujedno imamo i najave i da ćemo i u tim nekim uslovima koji će biti, ne znamo kakvi, pre svega se voditi računa o deci u vrtićima i u školama. Tako da očekujem da to tako je, naravno, i bude. 1. septembra je zvanično počela nova radna godina, mada vi ste tokom leta u kontinuitetu radili, naravno tu je bio vrtić Lani koji je dežurao, ali da spomenemo i epidemiološku situaciju, kakva je ona, kažete, i u ovim hladnim danima kada su možda, je mogućnost za, da kažemo, negde nazib i prehladu, ali za druge respiratorne infekcije veća, je li bilo nekih problema smanjenja broja dece, povećanje broja dece ili, da kažemo, negde stabilna situacija? Ovako, negde mi imamo, negde stabilniju situaciju sa brojem dolazeće dece. Tu je uglavnom interesantan celodnevni boravak, jer na poludnevnom boravku uglavnom je veći broj dolazeće dece, s obzirom da je poludnevni boravak i obavezni program u godini pred polazak u školu. Ali i na celodnevnom boravku imamo stabilniju situaciju, odnosno na neki raniji period u prethodnoj godini. To negde sada znači oko 60 do 65% dolazeće dece na celodnevnom boravku, i tu uglavnom, ukoliko ima osipanja, ima na jaslenom uzrastu, zato što i jeste preporuka na kraju krajeva i pedijatra da jednostavno deca na jaslenom uzrastu da upisuju oni roditelji koji zaista imaju potrebu i kojima je neophodno, negde se savetuje do treće godine, s obzirom na taj nerazvijen imuni sistem, imuni odgovor detete i na respiratorne infekcije koje se brzo šire u vrtiću, da prosto svi oni koji imaju te mogućnosti upisuju decu tek od treće godine. Tako da je i to neko osipanje u jaslenom decu nešto što je očekivano. A što se tiče konkretno nekih oscilacija, bilo je početkom septembra. Tu smo imali identifikovane kod neke dece baš COVID i kod nekih naših zaposlenih. To je kratko trajalo i posle toga opet se vraćamo na taj procenat dolazeće dece i kažem, u poslednjoj nedelji taj procenat raste. To je dobro, znači da je epidemiološka stabilna. Ono što takođe trebamo pomenuti u ovom razgovoru jeste koliko je, da se podsjetimo u stvari, koliko imate upisane dece za ovu radnu godinu. Šta se tu promenilo, nije promenilo. Imali smo oni period tako žalbeni kada su oni koji nisu, čije deca nisu primljena, imali pravo na žalbu, sve to, da kažemo, negde zaokruženo. 52 vaspitne grupe u svim oblicima rada i 1384 dece. Inače, još uvek nismo u situaciji da rešavamo pitanje dece sa liste čekanja, odnosno prijem, zato što nije bilo ispisivanja dece u ovom periodu. Ukoliko bude ispisivanja, to se očekuje tek tamo negde krajem novembra, početkom decembra, jer još uvek je period adaptacije, tako da praktično tek kasnije roditelji, ukoliko žele, ukoliko se neko dete ne adaptira ili nađu neko drugo rešenje, ili prosto su česte te respiratorne infekcije kod neke dece, oni se tek onda odlučuju na ispisivanje. Tako da mi praktično roditeljima smo rekli da se jave, komisija svakog 14. u mesecu
opet pogleda sve molbe i prati taj broj ispisane dece ukoliko ih ima i praktično roditelji imaju taj jedan dan kada mogu da dođu da opet se informišu o situaciji kakva je, da li ima ispisane dece, da li ima nagovešte da će neko dete umeđu vremenu biti primljeno, a na mesto ispisane dece sigurno ćemo primati decu sa liste čekanja, iako su naše grupe i tekako brojne, one su pune i imamo mi 20% preko normativa, to je onih dozvoljenih 20% zakonskih, ali svakako ćemo taj broj održati. Znači, samo da podsjetimo, koliko je dece na liste čekanja? Pa blizu 200 dece, s tim što nisu sve to deca gde oba roditelja rade, znači negde oko 100 dece gde oba roditelja rade. Naravno, sva deca imaju pravo na vrtić, i, ali prosto govorim o tome zato što to jeste tako kategorisano da prednost imaju roditelji, odnosno deca čije oba roditelja rade. I na kraju ovog razgovora, ali ovo je tema o kojoj ćemo tek pričati, još jednom da se podsjetimo kako teko pripreme za praktično zvanično negde početak rada klaster centra. Izabrani ste, pričali smo o tome, yes, i posle, yes, onih vaših studijskih poseta kolegama po Srbiji. Je li to odmiče kako treba i se uigravate i pripremate za ono što vas očekuje, a to je veliki posao? Jeste. Ja ću evo izneti još jedan podatak, o tome nisam do sada govorila. Mi imamo, znači, u predškolskim ustanovama u Republici negde preko 1000 vrtića i, dakle, stvarno je velika odgovornost za nas i čast da je među 5 vrtića koji su izabrani za klaster centre od tolikog broja vrtića i naš vrtić Lane. Inače, moram da kažem da bi te uslove zadovoljio bio koji vrtić. Mi smo se opredelili, dakle, na našem kolegijumu da to bude vrtić Lane, s obzirom da treba da bude jedan vrtić. I pripreme su u toku. Mi trenutno radimo na uređenju zajedničkog prostora, baš intenzivno, baš se dosta toga uradilo u proteklih mesec dana, jer se bliže te jednodnevne stručne posete koje će krenuti krajem januara. Takođe, radimo na razvijanju realnog programa, eksperimentišemo sa decom što se tiče i prostora i svega ostalog u okviru godine uzleta i bukvalno će taj realni program koji razvijamo i koji ćemo prikazati kao primer dobre prakse za kolege, koleginice, stručne saradnike, vaspitače iz drugih sredina koji će dolaziti u te jednodnevne stručne posete. Taj, kažem, realni program biće u stvari proglašenje programom od javnog interesa rešenjem ministra, tako da praktično biće preko Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja, dakle kao program realizovat će se program od javnog interesa. Tako da, htela sam samo još da dodam, u okviru projekta inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, gde realizujemo sve ovo čemu smo pričali i najavljivali rad klaster centara, imamo takođe još jedan projektni zadatak u koji smo sada takođe mi uključeni od ove godine, odnosno od juna meseca, ali praktično mentorska podrška počinje od septembra. To je program, odnosno projektni zadatak koji se tiče unapređenja kvaliteta samovrednovanja u predškolskim ustanovama. Znači, tim za samovrednovanje naše ustanove ima obuku juna meseca i već sada od septembra meseca imamo mentorsku podršku. Dakle, mentor je dolazio baš u ponedeljak, naš tim je dobio sve pohvale, znači, što se tiče dosadašnjeg rada, ali bit ćemo sa mentorom, znači, zajedno raditi na unapređenju kvaliteta samovrednovanja i uopšte kvaliteta rada u predškolskoj ustanovi i radit će se na izradi nekih novih tehnika i instrumenta upravo radi unapređenja kvaliteta rada. Nadam se da se sledeći put vidimo tamo u toj zajedničkoj prostoriji, da malo popričamo i sa vašim kolegama, da vidimo kako će u stvari da negde dočaramo gledalcima šta je ono što vas očekuje tamo od januara meseca. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Promocija prvog romana Dejana Aleksića Petlja priređena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić u organizaciji Narodne biblioteke Pirot. Aleksić je dobio 2 značajna priznanja za roman Prvenac. U naslovu romana Petlja sadržana je i njegova višeslojna poruka, da u različitim životnim situacijama moramo da pravimo kompromise, da snosimo odgovornost za donete odluke i prihvatimo posledice za učinjene izbore, pa i buntovništvo.
U osnovi podsjeća nas na ono kolokvijalno imati petlju ili kako se još kaže stisnuti petlju. Mi živimo u vrlo izazovnim vremenima, turbulentnim vremenima kada poneke odluke, znamo to unapred, podrazumevaju neku vrstu žrtve. Glavna junakinja romana Dina Poledica je osoba verterovskog tipa, dakle neka vrsta individue koju karakteriše nepristajanje na određene norme i standarde koje nameće okolina. Samim tim ona, ukoliko bi želela da svoje izbore donese sama, ona mora da stisne petlju. To je, kaže, u današnje vreme teško i izazovno. Za njega je izazov bio iskorak u drugu vrstu književnosti. On je dramski autor i dečji pisac, ističe da je poezija u osnovi njegovog stvaralačkog identiteta, a sa ovim delom postao je i romanopisac. Da je uspešan i u ovoj sferi potvrđuju i nagrade dodeljene za njegov roman Prvenac. Za petlju je dobio bijenalnu nagradu Miloš Crnjanski za najbolji roman u 2020. i 2021. godini i novoustanovljenu nagradu Narodne biblioteke Srbije Vladan Desnica. Ovo je nagrada koja ima nekoliko kurioziteta. Prvo, što u žiriju sede pisci, romanopisci, dakle kolege. Posebno važna stvar, po mom mišljenju, kod ove nagrade je činjenica da je dodeljena Narodna biblioteka i takođe da nagrada nosi ime Vladana Desnice, jednog od naših najznačajnijih pisaca sredine 20. veka. Meni je posebno drago, Desnica je na neki način i mene kao čitaoca formirao, a mogu reći i kao pisac. Ove nagrade pridodate su u spisku značajnih koje su mu do sada dodeljene za književno stvaralaštvo za decu i poeziju. Njegove pesme i priče prevođene su na nekoliko evropskih jezika i uvrštene u različite zbornike i antologije. Narodna biblioteka Pirot i večeras organizuje književno veče, promociju romana zaglavljeni u vremenu Negoslava Đorđevića. Promocija počinje u 19 sati u galeriji Čedomir Krstić. Moderator je bibliotekar Milorad Kostić. Biblioteka ne zanemaruje i svoju izdavačku delatnost. U pripremi je objavljivanje nove knjige književnice Nataše Panić. Pred čitaocima će se uskoro naći njen novi roman Žena sa dlanovima od sunca. Nekoliko novih knjiga u štampi, ali nadam se da će prvi izaći da ove što se štampa u biblioteci u Pirotu, to je roman, naslov je Žena sa dlanovima od sunca. Ima tu dosta autobiografskog, jer sam zagrebla po jednom vremenu koje više ne postoji, a vreme koje nas je na neki način obeležilo, iznedrilo, to je vreme radosti, vreme uspeha, pa da kažem i vreme kad je čovek ipak donekle bio svoj. Posle dvogodišnje pauze, sjajni pirotski bodybuilder, nekada trostruki šampion Srbije i osvajač profi licence Miloš Stojanović vratio se takmičenjima. U roku od dve nedelje osvojio je zlatnu i srebrnu medalju na izuzetno jakim međunarodnim takmičenjima u Sofiji i Budimpešti. Sjajni pirotski bodybuilder Miloš Stojanović tri put uzastopno osvajao je titulu prvaka Srbije u svojoj kategoriji. Kada se činilo da je na vrhuncu svoje karijere, napravio je dvogodišnju pauzu. Posle osvajanja pro licence sa naše IBB scene, taj Elite Pro, odlučio sam da ipak ne apliciram i da ipak ostanem kao amater. Probao sam 2020. nešto novo, shvatio da to nije za mene i nekako doneo odluku da se oprobam tamo gde je pravi svetski bodybuilding, kako zbog toga što smatram da je to pravi potez za mene i moju karijeru, tako i zbog novog izazova. I kada sam video da je takozvana NPC federacija, napokon u komšiluku, od pre godinu dana, odnosno u Sofiji, jednostavno morao sam da sprovedem plan i da se oprobam upravo na tom takmičenju. Za novu sezonu se, kako sam kaže, spremao žestoko punih 12 nedelja. Pripreme su bile fantastične, svega 12 nedelja brutalnih priprema. Pripremio sam pakovanje, kako mi to volimo da kažemo, kakvo nikad nisam imao. Počeo od oblika, forme, zapremine, svega. I nekako bio sam pun samopouzdanja, otišao u Bugarsku gde sam očekivao zaista, iskreno da budem malo jaču konkurenciju, budući da su Bugari najbolji bodybuilderi u ovoj regiji. Da budem iskren, gosti iz Turske su bili malo spremniji. Vredan rad dao je rezultate. Miloš je u Sofiji osvojio zlatnu medalju, dok je u Budimpešti morao da se zadovolji srebrom.
I tu sam uspeo u svom debitovanju u novoj kategoriji takozvani klasik fizik da osvojim ne samo svoju kategoriju, nego i apsolutnu kategoriju, što je neverovatan uspeh bio i to mi je dao veoma baš veliki vetar u leđa da sledeće nedelje na Pro Qualifier u Fit Parade u Budimpešti probam da uzmem tu pro kartu. Izmakla je za malo, momak koji me dobio u kategoriji C, odnosno do 183 cm, bio je zaista spreman. Već je dosta od mene i drago mi je da je baš on taj koji je uzeo i apsolutnu titulu i pro licencu. Znači, dobio me onaj koji je bio najbolji, tako da nema sramota u tome i ja sam generalno sa oba rezultata prezadovoljan. Ovi rezultati veliki su podstrek za dalji rad. Miloš najavljuje da će naredne jeseni biti još bolji i izboriti profi licencu u MBC klasi. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.